U principu može, ali mnogo, mnogo teško. Jer ako neko od ova tri kluba ima lošu sezonu, ova dva su dobra. I svake godine je otprilike manje više tako. Često se desi, recimo u ove sezone, baš da je trka u troje za titulom. Prošle sezone je Feyenoord bio tu negde do sredine sezone i svi su bili u 2-3 boda. Onda je Feyenoord pao, ostali su Ajax i PSV. Pomenula si prošlu sezonu, ona završnica sezone za navijača Ajaxa, ono će im ostati urezano u sećanje da odete na gostovanje ekipi koja se ne bori ni za šta i da ne možete da uzmete bod. To je van svega, to nije ni Leicester, to je gore. To je gore, zaista. I onda imate trenera koji je izveo jedinog napadača na utakmici u 70. minutu. To je trener vaše ekipe. Frank de Boer je to uradio u 70. minutu. On je izveo jedinog centarfora kog je Ajax imao na terenu i uveo veznog fudbalera. Okej, pomerio je on drugog igrača na centarfora, ali izvedi nekog iz odbrane. Šta si uradio to, čoveče? I oni su na taj način izgubili titulu od PSV-a, gde ja mislim da niko ni u PSV-u nije sanjao da će osvojiti titulu pre to poslednje kolo.